Pa mi smo imali sreću da kažem da je tadašnji roditelji mlađe dece su shvatili poentu. Stariji nisu shvatili. Stariji su se bunili, pričali o getoizaciji, pričali o raznim, da kažem, stvarima koje su načuli, a nisu znali pravu vrednost tih izraza. Međutim, mlađi tadašnji roditelji su shvatili da je to put ka socijalizaciji njihove dece, kao uključenje. Put ka napretku. Put ka napretku, i oni su slali decu i sami su dolazili na razne radionice, tribine, dogovore, vodili smo ih svuda, dovodili, mogu da kažem da nam je tada predškolska ustanova Čika Jova Zmaj pružila veliku podršku, jer su se naša deca i njihova deca družila. Povodom, recimo ga povodom 8. aprila smo uvek pravili mlečne žurke, tako da su dve grupe iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj dolazile kod nas u centar. To su se deca družila, pa su deca iz gimnazije dolazila da posete decu i tako kažem, imali smo dobru saradnju sa ustanovama, što je i bilo zacrtano našim ciljevima i znači to nam ono, je bilo. Ono što treba takođe reći, vi ste bili predvodnik svega toga, pionir, pokretač, i bilo je ljudi koji nisu verovali, bilo je ljudi koji su komentarisali, nailazili ste na različite probleme, ugrozili svoje zdravstveno stanje, ali ste pobedili. Sada, ono što se događa, sada gledamo u gradu lepo doterane Rome, slušamo o uspesima Roma u školi, ima odličnih studenata, ima uspešnih radnika. Romi su sada potpuno ravnopravni, ili ja želim da verujem u to da su potpuno ravnopravni. Vi dobro znate koliko je naš radio, a kasnije naš portal bio, da tako kažem, zašao u te probleme, i shvatali smo Rome na sve moguće načine i pružali vam punu podršku. Vi ste pobedili i Romi su danas u drugom vremenu. Vi ponosno možete da prođete romskim naseljem. Pa čisto Romi su, ajde da kažem, u ovom vremenu postigli nešto što je nekad bilo. Znači, što je meni posebno drago. To što je nekad bilo kad nisu bili, ne znam, omalovažavani u bilo kom slučaju. A jel znate da je 90% Roma radila u firmama, da su bili među najboljim radnicima. Yes. Evo, taj trend se polako vraća, znači vraća se, možda nije na tom nivou koji je bio, ali sama ta problematika oko politike države ovo je učinila i tranzicija koja je u to vreme izašla i učinila svoje, tako da su i Neromi i Romi stradali. Da. Znači, ne treba odvajati ruku pod ruku.